Pre 7 decenija kulturni život u Mačvi oplemenila je grupa entuzijasta. Ljudi ispred vremena koji su prepoznali trenutak u vreme kada je u Beogradu nastalo jugoslovensko dramsko i pozorište na Terazijama i u Bogatiću osnovali amatersko pozorište Janko Veselinović. Poklonici boginje Talije, iako isprva možda nevešti u vladanju scenom, hrabro su se hvatali u koštac sa velikim delima književnosti i pretvarali ih u komade o kojima se pričalo, pa su ubrzo počeli da zavređuju pažnju sve većeg broja Mačvana. Renome Mačvanskog teatra ovi zaljubljenici počeli su brzo da grade, a naredne generacije uspešno su ga dograđivale. Amateri u Bogatiću ove godine proslavljaju veliki jubilej svog teatra, a u tu čast razgovarali smo sa glumicama Jelicom Đonlić i Ružom Vukotić. Vi ste, jeli, vršnjakinja pozorišta, pa kao takva niste od početka ovde, jeli, u ansamblu, ali sećate se vaših početaka i koja grupa entuzijasta je vas ovde dočekala? Nisam od početka u ovom pozorištu, ali već dugo sam, negde od 72. godine. I sam ovaj ambijent ovde, ova zgrada, ovaj park, na grnu sećanja je sve prošlo tako brzo, izdešavalo se toliko mnogo da ne znam odakle da počnem. A počela sam sasvim slučajno. Pošli smo u Malo Crniće na gostovanje, igrala se Koštana i ja, pošto sam se udala za Zorana Đonlića. To je bilo možda posle 2 meseca moje udaje. Krenem sa njima na gostovanje i u autobusu samo Martin vidi da nema glumice koja igra Stan. Ko će da igra Stanu? Ajde, neko da nauči da spre... I kažem, pa znam ko će da igra, kaže Martin. Evo igraće Jelicu. Nisam nikad od tad igrala, mada sam volela kao učenica. Više sam volela hor i muziku, volela sam pozorište, odlazila, ali nije mi interesovalo da se sama bavim tim. I lepo on meni strpao ruke tekst i ja putem to naučim do duše. Nije bila velika ovaj uloga. Odigramo mi Koštanu i nagrade. Kaže, najbolja epizoda, uloga Stane, Jelica Đonlić. Tu ja prvo se zapalim, drugo, to je... Samo da napomenem, član žirija, predsjednik žirija je bio naš veliki glumac Mića Tomić. Obradujem se ja što je to Mića Tomić meni dodelio i obradujem se uopšte, naravno što sam dobila nagradu. I od tog trenutka, kao da je taj Fedras i taj Mića Tomić i ne znam Martin i svi oni u autobusu neki virus mi preneli i od tog dana ja ne prestajem da se bavim pozorištem. I to postaje, naravno, posle moje porodice, moja najveća ljubav. Naravno, na sve to uticao i moj muž koji se aktivno bavio, koji je bio zaposlen u zajednici domova kulture, koji je i sam glumio, kasnije je postao reditelj. Uticao je i ona to, a i sama porodica. Moji iz kuće, svekar, svekrva, šira, uža, rodbina. Svi su voleli pozorište, svi su dolazili. U stvari, ceo Bogatić je voleo pozorište. To je bilo 70. godine kad se baš pozorište zahuktavalo, kad nije bilo mesta u sali, nego su ljudi stajali, vrata je bila otvorena pa zatvorena, pa ne znam, nija ima tu da se priča i da se priča, ali sve to mi već znamo i sve smo to već jednom ispričali. Da li je bilo momenata kada je pozorišna predstava sa scene prelazila u vašu kuću? Ili je ovde završen posao sa pozorištem? Pa ste vi nastavljali privatno dalje. A to je već posebna priča. Pred premijeru je bilo vanredno stanje u kući. Jer Zoran je bio takav. I naravno, i ne samo kad je Zoran režirao. Evo, kad je Martin režirao, onda smo igrali oba dvoje. Nema veze, vrednosti i
nije se ništa menjalo sad zato što režira on, a ne Martin, ne. I kad su Martinove predstave bile, kad smo spremali, to je moralo da bude sve u redu, to je moralo... Pa kao u kući nije moglo se priča o nečem drugom. Se u ponoći probudi, seti se nečega, ej, podsjeti me to i to da kaže Martinu, ili kasnije kad je on režirao, ej, podsjeti me to i to da izmenim, ili ustane. Tako da smo svi učestvovali, kažem, od babe, od dede, od dece, i svi smo bili prisutni tu u ovoj zgradi. Deca kao da su, što reče Dragan Martinov jednom, pa meni je Daka rekao, ja sam se rodio na ovoj pozornici. Tako ja imam utisak da sam tu decu rodila. Toj pozornici, jer sam ja i kad sam bila trudna igrala, tako da smo sve vreme, kažem, ta moja porodica tu bila prisutna. Kao u ostalom i tvoja, ti to postavljaš pitanje meni, verovatno iz svog iskustva, jer je tvoj otac, naš Ninko, je naš veliki glumac, i ti sama znaš kao dete, i vi ste rasli u to pozorište, vi ste bili deo ove zgrade, vi ste dolazili, i znaš sama koliko smo se i družili porodično. Mi nismo se družili van pozorišta, porodice, nego mi koji igramo, tako smo se išli jedni drugima na slave, na rođendane, na... Verovatno si mi zato i postavila pitanje, ti je jako poznato to vreme pred premijeru, kako je u kući, ta nervoza i posle premijere je nešto drugo, šta ćemo sad? Koja je prva uloga, rekli ste, a koja je omiljena? Je li postoji neka omiljena? Pa rekao, prva uloga je uloga Stane iz Koštane. A omiljena uloga, baš puno volim Ginu iz Putujućeg pozorišta Šopalović. Volim Ginu, u stvari uvek sam volela da igram te žene iz naroda. Nekako su mi bile bliske. A isto tako volim Ginu zato što mi je partner bio Slaviša Perić, bađa naš. Toliko smo se nas dvoje našli, da smo, ne znam, disali jedno, dopunjavali jedno drugo. I to mi je najomiljenija uloga. Ja sam, mogu da kažem da ja jesam igrala dosta, ali ne toliko koliko sam mogla za ovih 48 godina, koliko od 72. ima, ne znam. A zašto? Zato što su i više sam igrala kod Martina nego kod Zorana. Što je Zoran gledao da ne bude uvek svake godine da igra Jelica, a ovamo je bilo i Desa, i Klara, i Ruže, i Bikica, i Anita. Znači, morali su svi da igraju. Kad nije moglo, onda je znao da pravi po dve predstave da bi igrale sve žene. A zna se da uloga za žene je vrlo malo, pa nije bilo baš ni zgodno da igramo tako često. Brojne su uloge i koliko puta ste već stali na scenu. Ima li treme? Pa naravno, treme ima. Ja sam to zvala pozitivna trema. I plašili smo se kad nemamo treme. Vrlo mi je zanimljivo to Zvonko Berić. Neću da kažem pokojni, jer oni za mene, niko od njih nije pokojni, svi su tu uz nas. Pred premijeru, iza zavese. Uvek smo se nas dvoje prekrstili, a onda sledi šetnja iza zavese i Zvonkovo. Bože, što mi ovo treba? Da li si ti, Zvonko, normalan? Mesto da si sad kod kuće, pa sedeo sa svojom ljubicom, pa gledao u televizor, pa slušao vesti, ti ovde došao. I sve vreme dok ne počne predstava, ja pobegnem da ga ne slušam. A kad se završi premijera i predstava, onda Zvonko kaže, je li Mićin, tako je zvao Zoran, šta ćemo i za iduću godinu? E, to je to. Treme, naravno, uvek ima. Gluma je kao ekipni sport, timski rad. Da li postoji sujete među amaterima? Pa ja mislim da više sujete ima kod profesionalaca. Mi smo znali da se posvađamo, da burno reagujemo, i da se stekne utisak da je nekom od nas krivo što je, ne znam, neko dobio nagradu ili što je neko ovo, neko... Ne, to je sve trenutno, ali nema to kod amaterizma. Nema, to je uglavnom kod profesionalaca. Ja znam, samo ću ispričati jedan događaj koji se desio. Nešto smo bili baš zaratili u pozorištu. Zaratili toliko da smo celu noć, tu je bilo vređanja, tu je bilo svače, to je bilo da sutrada nema više pozorišta, gotovo je. Naravno, pre je, za razliku od danas, to moram da pomenem,
u to vreme, ti počet 70-ih, 80-ih, opština, pored toga što su dodeljivali sredstva, dodeljivaju se i danas se dodeljuju sredstva, tome nikad nije bilo problem. Ali šta je bilo? Opština, ljudi iz opštine, načelnik društvenih delatnosti, predstavnik izvršnog saveta, ne znam, svi su voleli pozorište i vodili račune, neku brigu o pozorištu, predstavnik opštine. Nema šanse da mi negde otputujemo da predstavnik opštine ne dođe za nama. To je njemu bio ponos, dika, tamo negde gde gostujemo, da kaže, evo, ovo je predstavnik opštine Bogatić. Ova. E, šta se desilo? Posle takve burne svađe, nema predstavnika, nema, posvađali smo da će biti pozorišta više. Zove se Zdravko Jerotić, koji je tad bio predstavnik izvršnog saveta. Da vidi šta je to, dolazi čovjek sa sveskom, sa notesom, sa lovkom, da sasluša da ko je koga vređao, šta je bilo. I počinje. I ovaj, kako koga prozove, kaže, ne, nije ništa bilo. Ne, nije ništa bilo. Tu se Zdravko iznervira, naravno, opsuje u svom stilu ovaj, i kaže, daj da se nešto popije, vi ste ludaci, a ja sam još veći ludak što sam došao kod vas. A to ono, naravno, iz ljubavi. Niko nije, ko šta je bilo, nije ništa bilo. A svađa je bila, Zvonko je bacao bundu po podu i gazio nogama, koliko se ko zna koliki mi je bio pritisak. E, to hoću da kažem, nema, to prođe, to su samo trenuci i prođe. Amaterizam je ljubav, amaterizam je posvećenost. Amaterizam je davanje sebe, niko te ne tera na to. Sad očekujemo, ja sam 40 godina, onaj 50, priznanje. Čak ni to, ti se baviš time zato što si hteo, što tako hoćeš. A ne da te neko natrži, da ja tražim priznanje zato što sam radila nešto što sam volela. Naravno, trebaju priznanja zbog mlađih da ih to podstakne, trebaju da ostanu tu na zidu, da mlađi vide da je neko nešto radi. Pozorište iz Bogatića je svakako stavilo Bogatić na kulturnu mapu Srbije. Kakva su iskustva sa putovanja i sa učešća na smotrama razne? Naravno da je stavilo ovaj, na kulturnu mapu. Ja često kažem ovaj, da je kultura u Bogatiću, pozorište, pod broj jedan, brend Bogatića. Da ljudi su ranije, opet moram to da podvučem, mnogo više to osjećali i shvatali. Mi ranije kad se vratimo sa turneje, sa gostovanja, mi smo bili obavezno gosti, ja ne aludiram da sad treba nas predsednik opštine da primi kad mi budemo negde i šta ja znam, promenila se vremena. Ali hoću da kažem koliko je se to tada poštovalo. Imam utisak da se danas to ne poštuje. Čak je u skorašnje jedno vreme, možda počeo je to još pred 10 godina, jedan političar, kako se već mi njih zovemo funkcioner, je rekao, pa šta ja takvih kao što ste vi mogu da navatam, naravno navatam, na prekrstu Badovincima i da vam dovedem. Mislim, dotle su ljudi to razumevali, to čime se mi ovaj bavimo. Moj zvrani ima običaj da kaže, blago nama, gde god se nađemo u Srbiji, i ako nam se pokvari auto, mi možemo da zovemo nekog da nas pomogne. Znači imamo prijatelje širom Srbije. Kad kažeš Bogatić, Bogatić se prepoznaje po pozorištu. Ranije, naravno, mlinska industrija, ogled i tad je među njima bilo pozorište. Kad su nestala mlinska industrija, ogled i ostalo je samo pozorište. Nema grada u Srbiji koje ne zna za Bogatić, ali po pozorištu. To ja tvrdim. Pozorište u Bogatiću je sarađivalo takođe, pravilo koprodukcije sa drugim pozorištima i tu se isto stvarala neka nova prijateljstva. Jeste i to što sam zaboravila ovaj, da kažem, a što je vrlo, vrlo važno. Glumci u našem pozorištu nisu bili ljudi iz Bogatića. To su bili ljudi iz svih sela ovaj, iz naše opštine. Iz Badovinaca, iz Crne Bare, iz Grušaca, iz Dublja. I to sve ove godine. Tako je i moralo da bude. Sarađivali smo, koprodukcija je bila sa Prnjavarom konkretno. Par godina smo sa tim ljudima bili u koprodukciji, iskustva su lepa. I zaljubljenici su kao i mi, posvećenost je ista kao i mi. Zaluđenici u stvari kao i mi. I meni su ta iskustva ovako draga. Hoću da iskoristim ovaj lepi povod za ovaj naš razgovor, ovaj naš jubilej.
da pomenem ljude sa kojima je sve ovo počelo, sa kojima je ova zaraza počela i koji su doprineli da ovo pozorište postigne i dostigne ovaj nivo na kome je sad. A to su Zvonko Berić, Dragoslav Daka, Dakić, Ruža Radovanović, Ruža Vukotić, Rada Radmila Dubljanin, Mira Ković, Mira Teslina, Tesla, Miroslav Ković, koga još nisam, Veca Lončar, Dragoslav, Dragan Srnić, Roda, do tih starih Doca, koga smo zvali Doca Zelenbać, Raša Vukomanović, htela sam da kažem da samo nisu ovaj glumci iz Bogatića, ovaj ljudi koje ja nabrajam i koji da su učestvovali u ovim predstavama, nego iz svih sela naše opštine. Mi smo imali glumce iz Glušaca, Stepa naš, pa zatim ovaj Slaviša, Čeja, Perišić, pa ne Slaviša, on je Perišić, neka mi oprosti, stao mi mozak za ime, iz Dublja Mirko Vasić, Mija Bojić, iz Badovinaca smo ovaj, imali mladih dosta, ja sam sad njihova imena i zaboravila, divni dečaci. Iz Banovog Polja, sećam se Boškića jednog, koji je talentovan i bilo mi mnogo žao što je ovaj otišao. Iz Metkovića, Pageca, Nenada našeg, iz Rekokli i Dublje, Jesabre, iz Belotića, Puriku, Josipović Milana, šefa Milana, koga smo zvali šef, naravno našeg Ninka koji je sve vreme tu i koji je od mlađih glumaca koji ovaj, u tom fazonu ne pominjem. Ne smemo zaboraviti nikad ni zaobići Slobodana Zbrćanskog Galeta. On je posebna figura u ovom pozorištu. Čovek koji je davao sebe maksimalno, koji se je zajedno sa Zoranom se našao na istom zadatku i sa istim ciljem. On je bio naš scenograf i čovek koji je bio zadužen za atmosferu u samom pozorištu. Gale je bio taj koji je počinjao i završavao smeh. U autobusu nije bilo spavanja, kad idemo na putovanje, kad se vraćamo, bilo je samo smeha, smeha i smeha. I naravno još mnogo, naravno zaborav Dragana, Dragoslava Srnića, Rodu. U svakom selu je bilo talenata. Šta je doprinalo tome i takvom radu? Održavao se festival mačvanskog amaterizma svake zime u Crnoj Bari. Tu su sva sela imala svoju predstavu. To je bila puna sala gde su donosili stolicu do sede, nije ni stajali, je sedali jedno drugom na glavi. Tad se proglašavale tri najbolje predstave, tad se reditelji Martin posle Zoran vidi talentovane ljude, dovede ih i tako je to počelo. Tako da ono se iz ove pozorište Janko Veselinović iz Bogatića, naravno iz cele opštine Bogatić. E šta sam ja još htela da kažem što je vrlo važno? Uspon najveći pozorište doživljava onog trenutka kad su došle mlade i nove snage. Dugo sam je od žena bile samo Ruža i ja. Pa jedno vreme samo ja, pa jedno vreme samo... dolasko mladih snaga, Anita Ercegovčević, Mine Šanković, Stojana Aničića, Bobana Ilkića, rekla sam Anitu, jesam, mlade Ivane koja je još tad bila deturanja, to ja iz Milja naravno kažem. Naravno tad dolazi negde 80-ih koje dolazi Bane Ković, Branko Todić. Sve to počinje da diže pozorište na jedan viši nivo i naravno da izbor predstava bude bolji. Mi smo igrali sve predstave koje su igrala Beogradska pozorišta. I svi tekstovi skoro Dušana Kovačevića, Siniše Kovačevića, Romčevića, tako da čim morali smo da sačekamo samo premijeru u Beogradu i onda počinjemo mi. Veliko osveženje i veliku radost nam je priredio mladi glumac Miroslav Miša Perić svojim dolaskom u pozorište. To je glumac raskošnog talenta, vredan, posvećen. Sećam se predstave Rodoljubci u kojima je on nastupio. Toliko je bio dobar kao da je iza njega bile desetine godina iskustva. I svi su u toj predstavi nekako dali maksimum, čini mi se, sebe. Od Ninka, Mamare, Stepe do Miše. Tako da mi je ta predstava ostala u sjećanju najviše po Miši. Miši glumcu, kako ga mi dan danas od Mine zovemo.
E, naravno, posle treći talas dolaze klinci iz Terzine škole i danas, naravno, ovo vreme. I to tako jedino može da funkcioniše, da dolaze mlade, nove snage. Moram da pomenem Dragana Martinovića, Dragana Martinovog sina. Dragan je od svoje 15. 14. godine počeo da igra. I Dragan je kao dete baci knjige u kući i nekad ih i ne baci, donese ih pa ih baci na pozornicu. I tu je ceo dan i celu noć. Jer mi smo tad bili tu, dođu i deca naša dođu, pa smo po ceo dan i po celu noć bili na toj pozornici. Jer prove se po ceo predpremijeru, nema kraja. E, Dragan je posle bio i scenograf naš, ali je Dragan dete ovog pozorišta. Kasnije, kad je postao slavni slikar, poznati slikar, on nikad nije zaboravljao te svoje početke kao glumca u ovom pozorištu. I on sa Draganom najviše možda se priča o pozorištu. On je kao sunđer, on je upijao svaku reč, on ništa nije zaboravio. Sve te šale, sve te anegdote, sve je to negde spakovao u neke svoje fijočice i s njim bi bilo jako zahvalno pričati. Igrala se Koštana i ne znam, naljuti se. To ono što smo malo pa pričala o sujeti, kako znaju i amateri malo da budu sujetni. Naljuti se Raša Vukomanović koji je igrao glavni lik Stojana u Koštani i neće da igra. Povuče sa sobom i Zvonka koji se solidariše da napak oste, to ne znam ni ja, eto, tad je bilo i nikad više Martinu. Zašto da ih neko pitao sutradan, nisu ni oni znali. Neće da igraju premijeru, ne znam, ja se ne sjećam zašto nešto. I za jednu noć, da li mi verujete, Dragan sa svojih 15 godina je naučio Stojana, koja nije ni malo mala uloga. Je Bog mu dao, bio je krupan i sad je i visok, imao je visinu i mogao je da igra Stojana. Ali Stojana ni malo nije lako igrao. Stojana zaljubljenog, Stojana ludog, Stojana vranjanca, punog sevdaha. A Martin Hadži Tomu. To je bila odlična premijera. Odlična premijera. Niko nije primetio Draganove godine. Dragan je tako dobro odigrao Stojana da je dobio ogroman aplauz. Mnogo ljudi je ostavilo traga, naravno nisu podjednaki. Ona ko je ostavio traga za me, svi su ostavili trag. Ali Zvonko, Daka, Raša i Ninko. Najviše, jer naravno najviše je igrao. Odlaskom Ninka, pozorište mnogo gubi i odlaskom Zorana, posle Ninka, da. I ja mogu da kažem, ništa nije isto kao pre. Jeste tu Bane, jeste tu Miloš, to su talentovani, pretalentovani glumci. Za Baneta znamo, Miloša smo slučajno otkrili, čovek, gde si bio do sad čoveče s tolikim talentom. Ali fali to što je Ninko nosio u sebi, fali, ja znam dolaskom na probu, znam fali tamo gde je stajao, fali tamo gde je sedeo, kao što je vidim Zorana negde u sali, ali je dobro što ja njih vidim, i Ninka, i Zorana, i Zvonka, i tako već malo, to davno su otišli su, ali mnogo izgubilo pozorište odlaskom Ninkovim, Zoranovim i Ninkovim, jer zašto bi, ima reditelja još. Ali čovek koji je odavde, koji nas poznaje u dušu, koji zna ko šta može da uradi, a Ninko koji se predavao, koji je bio isto tako lud kao i mi, koji posle porodice nije ništa postojalo nego samo pozorište. Nažalost, to je život. Pokretanje Martinu i Dana, to se krčko, to se kuvalo, to je trajalo. Zašto je to nije mnogo ranije? Ne znam, Martin je čovek koji nije voleo politiku, Martin je čovek koji se nije ulagivao političarima, Martin je možda i iz tog razloga imao bilo nekih problema na to. Dolaskom Ranka Stojanovića za načelnika društvenih delatnosti, Ranka koji je naš čovek koji je s nama u pozorištu i Baneta koji je sa njim zajedno pokrenuo tu ideju, i onda u pomoć pozorišta je bio i Dragan. I tako, na našu sreću, na radost ovog pozorišta i na radost cele ove Srbije, osnuje se i počinje da živi festival Martinovi dan. I za nas je to velika radost. Mi se tome radujemo ko najrođenijima. Jer atmosfera je ista kao i mi kad odemo kod njih.
Pa mi prosto smo više od prijatelja, mi se ponašamo kao da smo porodica, kao da smo rođeni. Ne znam ja od koga pre da navedem, da li Veliku Planu, da li Smederevsku Palanku, da li Beočin, Petrovac na Mlavi, ne znam koga pre bih navela. Kažem, to je više od prijateljstva. Znam kad dođe vreme rastanka, kad treba da se ide kući, kad se pored autobusa traje pozdrav i traje i krenu i stanu i izađu i uvek naravno uz pesmu i s harmonikom. Rekla se uopšte da je malo žena bilo, ali jedno vreme smo imali tu sreću da se pojavilo tih žena i Mikica iz Salaša Crnobarskog, Bože Mikice, kako se zoveš, Milovanka, Mikica naša, pa onda Klara Kakučka, profesorica iz srednje škole, naša Desa Kovačević, tako da smo jednog trenutka imali baš dosta žena. Onda posle se proširi jedno vreme, nismo imali tehniku, pa smo muke mučili, pa je Zoran i ne znam još neko, i muziku, i ton, i sve. E, onda nam dolazi Mira Ninkova, pa nam dolaze ti klinci, pa nam počinje pomaganje, pa onda to počinje da već bude i lakše i naravno lepše i kvalitetnije. Ljudi iz tehnike. Za razliku od danas, ranije, pre tamo 70-80, mi smo znali da imamo po 20 ljudi u tehnici. Čovek koji ne sme nikako da se zaboravi, čovek iz tehnike, čovek koji nikad nije primio aplauza, bio zaslužen za dobru predstavu, naš Đura Panić. Uz Đuru su bili, ja ih znam po nadimcima, se mi drugačije nismo ni zvali, Lijać, Zoka Martinov, ne znam, puno njih, desetak ljudi koje, evo, pominjem ih, možda će neko znati, ali ne verujem, neće ih niko znati, niko ih nije ni poznavao osim mene. Znači, Koča Đurić, legenda, koji bilo je, kažem, ljudi bez kojih nije mogla predstava da se odigra, a koji nikad nisu bili viđeni na pozornici primjera. A šta još da kažem, da je ranije išao pun autobus glumaca i tehnike i pun kamion scenografije. I kad smo išli za Čačak uz rudnik, tog se dosećam, bio je autobus fudbalskog kluba Mačva, koji je jedva išao, vozio ga Tesla, naš Teča. I no nije mogao da ide, pa mi izađemo iz autobusa i guramo autobus, a Teča je za volanom. Puno je godina druženja iza nas i rada, pa tako puno je i koje kakvih doživljaja, anegdota. Ali ono čega se ja najviše sećam, ta šala, anegdota je vezana za Miroslava Kovića, našeg Tesla. Naime, o čemu se radi? Igrao se Hajduk Stanko u režiji Milivoja Martinovića. I Tesla je igrao poturicu, Marink. Tad je bilo uobičajeno i normalno da cele porodice dolaze na predstave, cela ulica, ceo Bogatić dođe da gleda, pogotovo Hajduk Stanko, tad nije bilo mesta u sali, bilo je ispred Doma naroda. I kako rekoh, Tesla je igrao poturicu Marinka i kad je došao kući posle predstave, njegov otac Čeda stoji na kapi i kaže, ne ulazi u avliju. Tesla kaže, što Ćale, ne ulazi u avliju, sudit će ti ova motka. I kaže, diže čovek motku, šta ti je Ćale? Pa zar od onoliko glumaca? Pa ti jedini da budeš poturica. Da glumiš Turčina. Eto, to sam čula od njih starijih, od Tesle. E, tu postoji ljudi koji rade muziku, ljudi koji rade scenografiju. Naši najpoznatiji scenografi su, znači, Dragan Martinov, Gale Zablaćanski, Željko Slikar Miražđić, kostimograf, moram da pomenem slikarku našu Miru Kovačević, koja je uradila izvanredne kostime za našu najbolju kultnu našu predstavu Tre Sorele, sa koju ja mislim da je jedna ili najbolja. Uvek se dvoumim između nje i Ruženja naroda, opet nekako mi ona prevagne. Znači, za muziku, da, ljudi koji su komponovali muziku za nas. Tu je naš Goga, Goran Ljubanić, neprevaziđeni kompozitor, koji kao da nas, u stvari ne kao,
nego nas uopšte i poznaje u dušu. I onda takvu muziku i pravio. I sa njegovom muzikom pozorište i naše predstave su dobile neku novu dimenziju. Da li se sećate začetnika dramskog amaterizma u Bogatiću? Vi ste sa Martinom, kažete, išli u srednju školu. Yes. Pa ja ne znam, mislim da su oni počeli negde odmah posle oslobođenja, 46. 7. Ali ja sam došla ovde 53. I zatekla Martina, koji me je odmah angažovao. Tad sam valjda zatekla i Daku i pokojnog Acu Vukovića, Teslu. Jer kroz to pozorište su zaista prošli divni ljudi i velike entuzijasti. Pod kakvim uslovima smo održavali probe, to valjda sam mi znamo. Jer nisu postojale ove zgrade, prostorije namenjene za te u učionicama, ako nam daju, u nečoj kancelariji, ako ta ima ključ da uđemo. I po hladnom vremenu i u nepočišćenim, ali valjda ta je ljubav za amaterizam. Inače, kao sedište je bilo preko puta u starom domu kulture. I tamo je bina bila da nije se moglo izaći, nego treba da se izađe, mora da se izađe kroz salu. Pred predstavu, svi nekako zbog neke treme, pa imamo potrebu da odemo u WC, a nema gde. Onda Martin jedan dan se seti, pa postavi merdevine s polja i unutra, pa mi na merdevine, pa kroz prozor, pa dole. Ali ništa to nije nikog omelo da napusti predstavu. Prva predstava u kojoj sam ja igrala, ovde 53. bila je nešto iz seoskog života, Ugašeno ognjište. Sećam se i ko je peo, jedna medicinska sestra, Desa Đuđić. A ja sam imala ulogu vračare ciganke. Daj banku, meti banku kad ti kažem. Lepo je to prolazilo. Posle smo uglavnom spremali Nušićeve komade i za čudo na repertoar je stavio, mislim da je to jedina Nušićeva, da kažem, tragedija, tako je moralo biti. A tad je dominirala ovde kao glavna glumica, isto iz ekonomske škole, ali je dve godine pre toga došla u Bogatić, jer je iz Bogatića neka Nada Martinović. Lepo nam je prošla i ta predstava. Ja sam rekla da je kroz ovo pozorište na daskama koje život znače prošlo mnogo i divnih ljudi i velikih entuzijasta. Ne mogu se sigurno svi setiti, ali Tesla, Daka, Zvonko, Raša. Ne želim da nekog namerno ne pomenem, ali ne mogu da se setim. Martin je nama bio i reditelj, i kostimograf, i šminker, i znao je da napravi tako pompeznu predstavu. Recimo, na te naše predstave su obavezno dolazili iz Saveza amatera Srbije. Gost je bio često, jer oni su valjda bili i prijatelji, slikar iz Belotića. Milić od Mačve. Milić je čak jednu predstavu odstojao, jer nije bilo mesta da sedne. I Martin je voleo te takve predstave sa masovkama, da ima dosta i statista i ovako aktivnih glumaca. Vi sigurno znate ko dobija zlatnu značku Kulturno-prosvetne zajednice Srbije. Istaknuti glumci. Po mom, možda je kasnije kad sam se ja zbog godina povukla,
U to vreme naš šestoro koje je kad dobijalo tu značku kulturno-prosvetne zajednice Srbije. Niko nije mogao da shvati pod kakvim uslovima radimo i šta radimo, jer kad se pojavimo, mi smo nešto. Ili odemo negde, oni kažu, bogati, gde je to, šta je to? Po meni, od svih predstava u kojima sam igrala, ali ja mislim da je bar trijestak, najupečatljivija je bila predstava Ognjište. Mislim da je to Žarko Komanin napisao, koja je trajala sat vremena, ali je bila puna nekog naboja i odražavala naše stanje za vreme Drugog svetskog rata. Koliko su se porodice raslojile, neke su u četnicima, neki u partizanima. Jel biste rekli da je to vaša omiljena uloga u amaterizmu? Pa jeste, ali mi je bila draga i uloga majke u Koštani. Malko god je posle režirao i posle Martina i neki plaćeni reditelji, uvek su mi dodeljivali ulogu majke. Da li sam zato predodređena ili... A pomenuli ste malo pre da je Martin bio i reditelj i kostimograf, šminker. Glumci su takođe dobar deo posla radili. Jedno vreme smo imali tu tehničku sekciju, jer su bile one... Posle svakog čina menjale se kulise, pa predstave su trajale po 3-4 sata, dok nije ovo malo modernizovano, pa se to svetlima sve reguliše. Kako da nisu pomagali, poseban je bio Tesla. On je znao, čini mi se, od ničega da napravi nešto. A glumci, takođe amateri, to nije strano ni sada, da donose svoje stvari, da učestvuju u predstavi. Da, da, ali meni je bio problem da nađem cigansku suknju. Sad se i šiju i nose. Onda je Martin tamo u sokaku našao suknju i dalje. Amateri, bar našeg pozorišta, su dosta putovali. Ta putovanja, pretpostavljam, donose razne anegdote. Pa ja mislim da je to jedina nagrada amateru da putuje. Mada smo onih tamo 50-ih i kasnijih godina putovali kamionom u obližnje selo kolima zaprežnim, jer takvi su bili uslovi sad. A kažite mi, kažete entuzijaste, jeli, amateri su entuzijaste svakako, nabrojali ste nagrade koje ste dobijali ranije, jeli bilo među entuzijastama sujete? Pa ja ne bih rekla. Znali smo da se kao zbog nečega posvađamo, ali mislim da nikad niko nije bio zlonameran ako je neko pohvaljen posle neke predstave, ako je dobio diplomu, zahvalnicu. Svi smo jedni drugima čestitali. Evo već možda i nekoliko decenija vi ste se sa scene preselili u gledalište. Bogatić neguje kako svoje pozorište, tako i publiku, pa kako je sad iz te perspektive? Kako je gledati sada pozorište predstave? Je li to taj neki kvalitet ili je napredovalo pozorište? Šta vi mislite? Pa, u svakom slučaju je napredovalo. Dobro, sigurno je i sad ima dobrih glumaca, a i onda, ali ja tako, pošto živim u prošlosti, meni su oni... Oni mnogo, mnogo se češće njih sećam nego ovih. Ja možda se sjetite neke anegdote sa putovanja. Vi ste stizali širom bivše Jugoslavije, gostovala naše pozorište u mnogim gradovima, na festivalima, na smotrama, od Prizrena do u Hrvatskoj ili gde već. E sad ste me zatekli, ne mogu da se setim, ali sigurno je bilo bezbroj takvih. To su, pretpostavljam, bila najlepša druženja i sa amaterima iz drugih mesta. Pa, sigurno. Upoznavali nove ljude. Tako, ja sam po prirodi tako malo povučena.
volim društvo, ali volim da gledam sa strane ako se neko veseli, peva i igra, da ne učestvujem. Ali uvek je bilo i svud smo zaista lepo dočekivani. A kakav je osjećaj vaš bio, je li bilo treme pred predstavom? Ajoj, treme imam, ako treba dve rečenice da izgovorim. Davali smo u Crnoj Bari Kolubarsku bitku i sad ja sam da bome opet igrala majku, Zvonko je igrao Vojvodu Putnika i, i ja sad kao ulećem na scenu besna i stanem i ne umem da progovorim, ba. Zvonko gleda, vidi da sam zablokirala, pa kaže, šta si htela, ženo? I onda ja počinjem da ovo. Mislim, vadili smo se koliko smo. To su jako, jako značajne improvizacije svakako, kao u svakom živom programu i u pozorištu, jeli? A šta kažete za omladinsku scenu našu? Je li bitno da pozorište neguje i mlade ljude? Kako da ne? Pa, kako će? Znaš, kad sam ja išla u gimnaziju, pa kad završim malu maturu, ja sam tako nešto kao maštala da idem u glumačku školu, jer su to u to vreme u Jugoslaviji postojale srednje glumačke škole. Pre nekoliko godina sam pročitala mišljenje jednog pametnog čoveka da je to bila velika šteta što su one ukinute, jer je to bio rasadnik talenata. E pa isto i ovo ovde iz ovoga. Pa dokaz je Žarko je otišao na akademiju. Dragi nam sad diplomira glumu na akademiji. Sigurno će biti još neki koji će taj vrhunac dočekati i ostvariti. Kako je biti amater? Da li je teško, da li je lepo? Meni je bilo mnogo lepo. Ako se završi sezona, pa dok ne počne novo, spremanje novog komada, jer nisam znala šta ću sa sobom. Nije bilo kafića, što smatram da nije velika šteta. Znalo se kad je predstava, kad će biti, onda žurimo. Znalo se otprilike u koje dane imamo probu. Onaj dan kad nemamo probu, on je meni nekako prazan. A uloge i posle, kad sam već imala i svoju porodicu, dok brišem sudove ili kuvam ručak, ja se preslišavam. Sramota da ne znam. Divno. Jel osjećaš da si sad još više, a? Osjećam. To ti je, recimo, drugi stepen vlasti. Sreski načelnik ili narodni poslanik. Ja, narod, gledam tebe u tebe, a u ti me ne gledam. U tebe. Tačno, tako. A sad, prijatelji moji, sad ćeš tek da vidiš šta znači sa te visine govoriti. Ajde, sam je popisa nastavnik. Ovo ti je sad ministarska visina. Šta ću, ne treba meni to? Ajde, sad, znači kako se gleda sa te visine. Ovo je ministarska visina. Ajde, samo ti ću se. Prijatelju, šta vidiš sad? Ne vidim ništa. Tako! Onako ili ozbiljno? Pa
mene da se to... Da ste vi noćas u vrhovnoj komandi, da sa vašeg mesta Bojović govori to što vi govorite, šta biste učinili? Ne, jok! Ajde, diguj se da nešto pocneš. Od tako si iz kolenke se istirio, takav si kad se budiš. Ovoli ti polo na zemlji, izgive pola Srbije, a tebi se narav ne promeni. Artiljerija im se zagara, snabdevanje očajno, moralno stanje na najnižem nivou. A odemo mi, sutra u Valje, da nađemo mog Adama i Boga, ali... Tvoja vojska nije imala vremena da raste. Tako ja sve. Posle me ponudio cigarom i na nastavku rekao, predaj nekako da se pritegniš, a ja se pogrdu. Ajde se još jednom vidim da niste djeđa što po kući žele. Rekane! Rekane! Moje kuće si našao da upaš po tamuri. Ajoj! Da ja pred majora izađem s takvim bljuvotinama, dok očekujemo naređenje za pokret. Gospodine poručiće, kao što sam ja pred vas. A kako si ti pred mene, kako? Skupio si gomilu vojničkih govana, bacio mi pred noge. Sad treba ja ta govna da bacim pred majora. On će dalje. Neprijatelj će svakog trenutka... Donesi vode. Donesi vode. Ne treba. Rekao je, hoćete li vi da vas sve pobiju i popale ili ćete u šumu? Nikakvu partiju nije pominio. Pa nije to, ljudi, sad važno. Važno je da su mi sa njim otišli u šumu. Kako nije važno? Pa svi smo mi otišli na poziv partije. Ja nisam. Ja sam otišao da se bijem. A u ime partije ubili smo Šajnog brata Milorada. Nije istina.